Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak da nam je data funkcija x na kvadrat minus y na kvadrat je jednako 5. Potrebno je da je dva puta diferenciramo i da nađemo kolika je ta vrednost u tački 8 minus 6. Dakle, imamo ovu funkciju, tražimo njen prvi izvod, znači prvo da nađemo koliko je dy po dx od cele te funkcije, ajde sad da je ne prepisujem. Znači, mi znamo da izvod od x na kvadrat će se tražiti po formuli x na alfa. Izvod od x na alfa je po formuli jednak alfa puta x na alfa minus 1. Drugim rečima, ako smo ovde imali x na kvadrat, umesto alfa stavimo dvojku, znači to će biti 2 puta x na 2 minus 1, odnosno to će biti 2 puta x na 2 minus 1 je jedinica, bit će 2 puta x na prvi ili samo x. Znači imat ćemo da izvod od x na kvadrat 2x minus y, izvod od y na kvadrat je shodno tome 2y, ali zato što to y koje je zavisna promenljiva može da bude ovde u našem primjeru bilo šta, iako je ovde napisano da je jedno obično slovo jedna promenljiva, morat ćemo da to posmatramo kao izvod složene funkcije, pa ćemo morati da nađemo izvod od tog y. To treba da bude jednako izvod od petice, s obzirom da ona prva, odnosno konstanta, je jednako nuli. Znači, ovde smo jednom izdiferencirali, ajmo da izdiferenciramo još jednom. Sad tražimo izvod od 2x. Ovu dvojku nema potrebe da ubacujemo u diferenciranje, ne utiče na diferenciranje, nego je potrebno samo da nađemo koliki izvod od x. Izvod od x je po formuli jednak 1. Znači, bit će da je to jednako 2 puta 1 minus 2 puta. E sad, ova 2y puta y prim posmatramo kao izvod proizvoda, znači to će biti, ako imamo ovako a puta b pa izvod od toga, to će biti izvod od a puta b plus izvod od b puta a. Drugim rečima, uzet ćemo za y da nam je a u ovoj formuli, a za y prim da je b. I šta imamo? Imamo izvod od a, znači to je izvod od, to je y prim i b prepišemo, znači puta y prim plus. Sad tražimo izvod od b. Izvod od b će biti izvod od prvog izvoda, to je drugi izvod, znači y sekundum, i imamo ovo y, znači samo ga prepišemo. To treba da bude jednako nuli. E sad dolazim do onog dela zadatka gde je potrebno da ubacim vrednosti ove tačke 8 minus 6 u ovaj prvi izvod koji sam dobio, kako bih mogao da posle kad dobijem koliki je prvi izvod ubacujem ovde i tako da rešim zadatak. Znači ovde umesto x-a ćemo pisati 8, a umesto y-a ćemo pisati minus 6. I šta onda dobijemo? Znači imat ćemo da je to jednako 2 puta, umesto x-a pišemo 8, minus 2 puta, umesto y-a pišemo minus 6, i puta y prim, to treba bude jednako nuli. 2 puta 8 je 16, minus 2 puta minus 6, to je plus 12 y prim, treba bude jednako nuli. Odnosno 12 y prim će biti jednako minus 16, pošto ovo plus 16, kada prebacimo sa druge strane jednakosti, postaje minus 16. Podelimo jednačinu sa 12 i dobit ćemo da y prim je jednako minus 16 kroz 12. To može se skrati gore i dole sa 4 i dobit ćemo da je zapravo y prim jednako minus 4 trećine. I sad tu vrednost koju smo dobili ubacujemo ovde. 2 puta 1 to je 2, minus 2 puta ovo y prim je minus 4 trećine, puta drugo y prim je također minus 4 trećine, plus y sekundum, ne znamo koliko je, puta y imamo da je minus 6, znači bit će y sekundu puta minus 6 da je jednako nuli. Ovde imamo dvojku minus, množimo ovu minus dvojku i minus četvorku i minus četvorku, znači bit će 4 puta 4 je 16, puta 2 je 32, konačan znak je minus, a dole množimo 3 puta 3, to je 9, pa onda
sa ovom minus dvojkom množimo ovo y sekundum i puta minus 6. Znači minus 6 puta minus 2 to će biti plus 12 i ovo kad pomnožimo to je y sekundum. To treba bude jednako nuli. Ovu dvojku možemo napišemo kao 2 kroz 1 i da proširimo sa 9. Imat ćemo da je 18 devetina minus 32 devetine plus 12 y sekundum jednako nuli. Ajmo da nastavimo ovdje, nećemo imati mjesta. 18 devetina minus 32 devetine, to je minus 14 devetina plus 12 y sekundum treba bude jednako nuli, odnosno 12 y sekundum treba bude jednako minus 14 devetina, kad prebacimo sa desne strane postaje 14 devetina. Sad delimo jednačinu sa 12, dakle imat ćemo da y sekundum jednako 14 devetina podeljeno sa 12, isto kao da smo množili sa jednom dvanestinom. Možemo skratiti ovdje 14 i 12 sa 2, ovdje će ostati 6, ovdje 7. Dobijemo da y sekundum jednako 7 puta 1 je 7, 9 puta 6 54. Dobijemo da je vrednost jednaka 7 kroz 54. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.